Gospodin kapitane, dobar dan. Dobar dan. Malo pre sam rekao kad smo razgovarali, nije baš dobar dan u onom smislu da imate mnogo posla, da je velika gužva i da od 1. jula krenula sezon. Tako je, od 1. jula je krenula ta sezonska gužva. Što se nas tiče, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprava granične policije je shodno analizama svojim spremno dočekala ovu sezonsku gužvu. Napomenut ću samo podatak da je od 1. jula, kad je počela sezona, evo do danas, 12. jula, prošlo otprilike oko 335.000 putnika preko ovog prelaza sa ukupno 80.000 vozila, što stvarno stvara ogroman pritisak i na pripadnike MUP-a i uopšte na sam prolaz preko državne granice. Postavljam da ste vi ubrzali sam postupak prelaza da bi ljudi manje čekali. Počinju tako, shodno našim analizama, upošljeni su svi kapaciteti na graničnom prelazu Gradina da bi eto protok ljudi i robe bio što brži, tako da navala je velika i zapadne Evrope. Upravo to sam hteo da sad razvojimo. Jedno su ljudi iz zapadne Evrope, većinom Turci, a drugo su naši koji idu na more. Kakav je odnos? Pretpostavljam da ima mnogo više Turaka, gledam po registracijama. Tako je, jeste. Odnos je otprilike 90-95% putnika iz zapadne Evrope, turskog porekla naravno, i mali broj naših ljudi. Mali odnos na njih? Odnos na njih, tako je. Nema posebnih traka. Gledamo da što brže ljudi prođu, tako da opet kažem... Šta savjetujete našim ljudima koji idu u Bugarsko na more, Grčko, Tursko i tako dalje? Najveće gužve na graničnom prelazu Gradina stvaraju se u periodu od četvrtka popodne do ponedeljka ujutru. Ja bih savjetovao sve građane koji imaju mogućnosti da koriste alternativne pravce ka Republici Bugarskoj, nama najbliži granični prelaz je Zemirovci, jer su čekanja i gužve u proseku oko 2 do 3 sata. Ovde otprilike koliko čekaju, pitao sam jednog Beograđanina, on kaže dobro, jedno sat vremena danas. Tako je, trenutno su gužve, kao što vidite, radimo u 4 kolone putnička vozila, gužve su do 30 minuta, po našim procenama 40 minuta, tako da, ali očekujemo u toku sutrašnjeg dana, vikend posebno, da gužve budu i preko 120 minuta. Naši policajci su servilni, ljubazni. Tako da pretpostavljam da je komunikacija dobra, nemate nikakve probleme. Tako je, kao i svi pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, mi smo vrlo profesionalni i korektni prema putnicima, opet kažem, znači maksimalno se trudimo i ulažemo napor da omogućimo putnicima da što brže prođu i sa što manjim čekanjem granični prelaz Gradina. Dobro, sad s obzirom da je ovako velika gužva, da li postoje neki načini, malo pre sam pitao da ubrzate sam postupak? Postoje, nama zakon dozvoljava takvu opciju, shodno članu 45 zakona o graničnoj kontroli, mi imamo odstupanje od režima granične provere, takozvani minimum granične kontrole, a to je da se samo uz osnovnu kontrolu putnih isprava omogući što brži prolazak putnika, ali kao što kažem po zakonu, samo u uslovima kada se stvore ogromne gužve i kada su sve organizacione mogućnosti iskorišćene do maksimuma, da uvedemo taj način kontrole. To vi procenjujete i izdajete naređenja? Tako, to je naša procena. Naša procena, dobijemo odobrenje od Ministarstva unutrašnjih poslova i onda idemo na taj takozvani režim minimum granične kontrole. Ajmo jedan praktični savet, dolazi vikend, neki će Piroćanci krenuti put nekog od mora. Šta im savjetujete kada? Da li noću, da li rano ujutru, da li tokom dana? Moj savjet je da izbjegavaju dan, popodnevne časove. Najbolji period je rani jutarnji časovi, oko 4 do 5 sati ujutru, kada putnici zapravo odmaraju negde na parkinzima ili odmaralištima duž auto puta. Kada Turci spavaju. Kada Turci spavaju, tako da je najbolje vreme otprilike jutarnji sati od 3, 4 do 5 časova. Dakle, ova će sezona trajati sve tamo do kraja augusta, možda i u septembru. Tako je, u septembru, tako je. Trenutno je gužva na izlazu, uskoro očekujemo i gužvu na ulazu u Republiku Srbiju, jer se putnici koji su prošli pre mesec dana vraćaju iz Turske, tako da će uskoro biti gužva i na ulazu i na izlazu strani granične prelaze. E, da vas pitam, kako je tamo? Na ulazu nema gužve trenutno, ono što je interesantno, to su uglavnom naši ljudi koji se vraćaju i Bugari koji putuju u pravcu Srbije i ka zapadnoj Evropi, tako da na ulazu u strani nema gužve. E sad, samo da napravimo, koliko imate podatak uporedno u odnosu na prošlu godinu, da li je povećan broj ljudi i putnika? Broj putnika je u odnosu na prošlu godinu povećan za 15,67% i to je već tendencija u zadnjih par godina da se broj putnika povećava. Mi smo očekivali takav nalet putnika sa novim autoputem, tako da je to, eto, i jedna dobra strana tog novog autoputa. Za nas ta gužva nije ništa novo, mi, opet kažem, uložimo sve napore i profesionalni smo i korektni do kraja.
Gospodine kapetane Novakoviću, zahvaljujem se vama. Hvala puno vama. Vašim ljudima ovde i naravno ministarstvu, od kojih smo dobili veoma brzo mail i odobrenje da razgovaramo sa vama. Dakle, hvala vama puno. I želim uspešan rad. Hvala i što manje gušvi. Hvala puno. Srećno. Hvala.